the mumbling cartoon show. With a grin when you first tune us in on the mumbling cartoon show. Intro. Uživat ćete u avanturama velikog detektiva, poručnika Draguljčeta. Dobar dan, dragi gledalci. Ovo je vaša omiljena televizijska stanica koja vam direktno prenosi reči šefa policije, zvanog Šmrka. Dobar dan, narode. Govori vam Šmrka, šef policije u vašem kraju, kao i uvek o redu i zakonu. Mogu vam s ponosom reći da se uspešno čisti grad od prekršioca i kora od banane. Ej, ba šta se događa? Izvinite, narode, tajanstveni gosin zagađivač opet udara. Uključit ćemo našeg lutajućeg reportera dok ne očistimo šefa Šmrku. Grad je pun đubreta, narode. Tajanstveni gosin zagađivač vrlo vredno radi na preljenju ulica, zasipajući ih đubretom. Njegov sistem rada nam je poznat. Prvo vam baci koru banane na glavu, a onda i gomile đubreta. Izgleda da se izgubio ton. Ne čuje se reporter, ali zato čujemo da se šef Šmrka savjetuje sa stručnjacima kako da se spreči ovo varvarstvo. Halo, sanitarna služba, šta preduzimate po ovom pitanju? Pa preduzimamo sve što možemo, šefe, ali i tajanstveni gosin zagađivač zagađuje ulice brže nego što ih mi počistimo. I nikad se ne zna gdje će udariti. Je vam sad jasno, šefe, nikoga ne može sprečiti. Ako niko ne može, ja mogu. Draguljče! Mi ćemo sprečiti tog zagađivača u prljanju grada. Imaš 24 sata da ga privedeš. Šta? A, evo njegove slike. Ima li dokaza? Dokaza? Treba ti još dokaza? Evo ti još dokaza. Odmah da ga sprečiš ili ću ti se osvetiti na kolima. Znači ti si taj nesalonjivi detektiv Draguljče koji će me sprečiti. E pa evo poklona za tebe. La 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 la, jubra jubra jubra, la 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 la, jubra jubra jubra, jubra jubra jubra. To je poručnik Draguljče. Brzo ću ga se otarasiti. Ovo je bilo lako. Prosto ko pasulj. A sada se malo osvežim. Jednom žmakom, na primjer. Opet ti? Moram da priznam da je nesalomiv, ali ja sam. Znam kuda će mu pobeći. U moje tajno skrovište. U gradsko đubrište. Ovdje me nikad neće naći. Nikad, nikad, nikad! Nikako da mu zbrišem, a moram da zbrišem od tog Draguljčeta.
Već je vreme da se zagađivač prestane zavitlavati. To cerekalo i gunđalo na strani zakona me nikad neće uhvatiti. Uhvatit će. Tako mi sve đubreto, to je on. Srećam, uvek sam spreman i za ovakve slučajeve. Ove kockice leda će doći glave tom draguljčetu. Zbogom, draguljče, srećan ti put! To je opet on! Opet taj nesalomiv! Ali srećom uvek imam kod sebe i rezervu. Mislim na rezervnu kantu s đubretom. Šta? Predem se, neću više. Pobedio si, draguljče. Mnogo si neustrašiv za mene. Ti kažeš da je to tajanstveni gospodin zagađivač, a kako ja da znam da li je ispod te kante za đubre? To i nije neki dokaz, treba mi pravi dokaz. Razumeš me? Kora od banane? Ali nisam tražio baš toliko dokaznog materijala.